Dragi moji YouTube radioci, ja sam make-up artist Kadri Čirena. Javljam se iz svog studija koji se nalazi u Požeškoj ulici, pa je velika galama u pozadini i nadam se da ćete me čuti. Ali između ostalog, ovog puta nije ni bitno da me slušate, bitno je da vidite ovo što želim da vam pokažem. U pitanju je make-up po mojoj zamisli za devoječko veče, ali mislim da može i za neke druge prilike. Šta vi mislite? Pišite mi. Moj predlog je da za devojčko veče, za večernji izlazak bude jak make-up. Podržavam to totalno, uključujući i veštačke trepavice i sve ostalo, ali za dan, kada ćete reći da, tu ćemo malo da zastanemo, pa ćemo da napravimo nešto sasvim drugačije. To ćete uskoro moći da vidite na mojim fotografijama i u jednom magazinu koji je isključivo namenjen svim budućim mladama. Tako da možete da ga kupite. U pitanju magazina reci da. Nadam se da vam se sviđa moja kombinacija. Uskoro ću i pokazati kako sam ovo napravila u jednom od idućih videoklipova. Ljubim vas puno i pozdravljam vas, vaša Sirena.